I pozdravljam moju novu epizodu GTA 5. Danas kupio sam taj auto koji sam obećao u prošloj epizodi. Kupio sam ga iskreno na kojom foru brz. I on ovako kao brz. Da. Oto, kako je... Čekajte, ne. Idem ovako. Ne mogu ovdje što ima mnogo ljudi. Ovako. O, ja obično stiskam samo gas, on je jako spor, vidite. A on, ako hoću pravim drift kao, i držim. On toliko ubrza, evo vidite sad je kao spor. Da, ne zapisam se. Lik je prebrz. Ja mislim da je ovo čak brže od Zertorna. E, možda neke, možda... Ne znam, u kojoj epizodi ćemo možda buditi Zertorna. I Tert 20, ali idemo prvo ovaj auto da nabudimo. Iskreno, ne znam što bi... Joj, idem na aerodrom. Evo ga. Ne znam što bi moglo se nabuditi... Joj, ja sam novo tek sad. Ne znam što bi moglo se nabuditi nešto toliko kao Arbor, možda bude, ali... Jak je. Ali mislim da će mu se jako lagano uglaviti ova guma. Vidite ovu gumu. Mislim, vidite sve gume. Jako će mu se brzo uglaviti. Možda bude se zabio negdje, pa onda neće moći brzo bude. Evo, ja čitam s ovim autobukom. Dobro, sad nisam to uradio dobro. Ali nisam još toliko dobro naučio. Aj, šta sam se za... Au, kamene, nisam nije... Ne! Ako sam se stvarno zaglavio, ja sam car. Dobro, nisam se zaglavio. Ajde, ko da vozim kilo krompira. Brum, brum, brum. Ovo je brum, brum, što tako je dete dve godine. Please, ne, skreni. Nije loše za driftanje. Evo vidite, o tome sam vam pričao točak. Ne vjeruje mene, ne vjeruje, dok ne sam išao mene. Viš kako mu se točak. Vidite kako mu se točak nekako malo zaglavi. Ali sad ćemo ga narediti i oca. Unafetiti. Ne mi se zabijem, molim te, neću da se zabijem. Koči, gdje ćeš ovo, ima jako loše kočnice. Tako, skreni, bravo, uspio si nešto. Kočnice, katastrofa. Please, da mi se vrati. Lad, ljudi! Ne, nije mi se vratio, ja sam mislio da mi... Ja sam mislio... 200 sam armor do kraja. Ali je toliko veliki, ali mislim, što sam očekivao. Šta je ovo? Znaš, kada bi skonto ovo nikad. Da ima... Dobro. Ovako. Šta je ovo razlika? Evo, razlika je... U ovom dole, okej. Ovo, okej. Okay. Iskreno ne bih predstavio ovo. Meni jako se ovo sviđa. Nekako je, bože, div. Šta je ovo ima? Koja razlika? Vidite razliku negdje? Ne. Aj, ovo ćemo stavimo. Možda ne mogu da mi pravo še gu. Ovo je nekako... Ajde ćemo ovo, ako se neko bude zabio. Okej, ovako. Ovo je najbolje, ali problem je malo moto. Ajde, ovo ćemo uzeti. Meni se sviđa ovo baš dobro. Imamo svetla. Ovaj auto sam teo da bude... Koje boje? Ajde, neke plave. Ajde, napravit ćemo plave. I neću dok ovo ću ovako čustiti. Neću cijelo. Imamo boje. Plavo, već je volim plavo. Idemo plavo ovdje, metalik plavu. Ima neka svetla malo, ne, baš je loše plavo. To je sam metalik, ali... Ajde, uzet ćemo, ajde, što da ne, mislim, lepo u stvari. Da ga spustimo do kraja, možda čak bude liče nešto, jel, turbo. Ali ajde, mijenjat ćemo, moramo smijenjati. Da budi baš sportski auto da se vidi. Uvijek ćemo...
Ove, taman nekako, što auto je stari, iskreno, ko zna koje ovo godište mu. A već imamo plave, ako nađemo. A neko dobro plavo. Ima neka plava. Ovo je moje. Malo je tamnija, ima neka taman kao moja. Ne, evo je. Ne, ovo je ljubit. Ne, ovo je plavo. Evo je ljubit. Aj, ovo taman. Ne, uvijek se zezne na ovako. Njemu neće. Mislim, možda mu se slaže uz ove žice, vidite u motoru možda. E, to mu se slaže. Ovo, to, idemo, neću, blue, blue, vratno, sve je plavo. Uglavnom, meni je crvena omiljena boja. Mislim, to što se tiče ovog auta. A, možda je ovo, što je ovo, baš lepo. Vidimo. Dobar auto. I, idemo. Da vidimo da li je nešto brži. Mislim, ovaj auto je baš brz, ali izgleda divlje. Nema, bukvalno mnogo je jači. Čak, nema, ako je stvarno budem, nema odmah se zabije. Šta je ovo? Lelelelele. Ovaj auto, da li je stabilan? Ne, nekako, pa zavisi kako kad. Kad je u brzini, nije stabilan. Ne, koliko loše kočnice ima, što nije? Što sam je kliknuo? Što sam kliknuo? A, to, wow! Šta? Ja sam bukvalno htjela da stisnem kočnicu. Da, ja i gasi kočnicu i... Čekaj, kako sam uradio? Ovako? Ne, šta sad neće? A mora prvo... A evo ga, ja gledam tablice. Sad nemam snage, sad neće. Što neće, sad? A mora prvo kočnica pa gas, da li tako? Da. Prvo mora koliko grebe. Ogrebala mi se auto. Čekaj, imam brz. Hoću auto sa koč. Šta mi zezava ovo kada? Mogu da vam, ovo je zadnji put ću da kažem epizodu napred. Ima da vam kažem koji ćemo auto da budemo više nikad. Zato što nekako otkrivate sve što će da bude, ovako možda vas nekad iznenadim sa nekim baš dobrim autom, ovako. Proti, kako je brzo ovako? Lik je brži od možda Zetor. Ga, ili TR20. Možda i brži čak, ne znam, nisam sigurno. Ajde, ja, ali nemam se kim, ja se trkam, još to ne igram GTA Online. Ne znam, ajde se trkamo sa avionom, ako ima avion, nema. Lepo, ajde. Neko da nam baci bombu kao da krenem. Ajde. Piu! Tako i nisam. Ajde ovako. Piu! Aj, pogrešno tuk me se kliknuo. Ovako je spor i posle ubrzo. I lik je brži. Kako? Mislim, nemam sad nisak im nastrkao, ali bio brži. Vidi. Dobro. Ovo je mesto da ja isprobam vozila, a gde su loša vozila, samo znam, oni završe ovde. Sve koje su loša vozila, tu sam bio na početku klipa, kad sam snimao prvi put za ovog, kako se zove, ovog džipa. E tu sam jedan drugi auto imao i tu je završio, ali ovaj će završi ovde. Ali izgled od 1 na 10, 7. Znate, ne može ovo da bude sportski auto. Kako može ovo da bude sportski auto? Ja u životu, kad mi je neko rekao ovo je najbrže auto, jer će bi rekao laž. Bukvalno. Šta ovo može? Gle. Auto za krompir. Pa bukvalno, ne može mi kaži da... Gle. A ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ima, da, evo, zaboravio sam, izvinjavam se. Zaboravio sam da pokažem koji sam auto. Teo, moja greška, izvinjavam se. Teo sam da... Gde? Mislim da je... Da. Evo ga. To je ovaj auto. Ovaj auto. Imam iz... Čakaj. A nema Srbija. Nema Srbija. Dobro, to ima... Tu da se biraju države. Uzit ćemo neku državu. I onda to ću u sledećem videu. I vidjet ćemo se u sledećem videu. Ćao!